betonjerka. Dakle, zveri, betonjerke ove, dakle, uništavaju ove puteve. Dakle, one su u tom zverskom delu, a komunalna policija je tu samo da ih potapše i da im kaže srećan rad. Dok se ovo ne bude kažnjavalo novčano. Pretpostavljam da postoji zakon, da u zakonu po kom deluje komunalna policija, pod znacima navodnika deluje, jer ona ne kažnjava. Ona samo pozove, oni da li počiste, da li ne, niko ne obraća pažnju na ovo, jer su svi umrli, svi su zaspali, svi su u delu pohlepe, u tom zverskom delu da uništavaju, da sve uništavaju. Ono što treba da im koristi, dakle, puteve, ulice, oni ni to ne mogu da održavaju, jer to su zveri u delu pohlepnome, dakle pohlepni, oni kojima je pohlepa zaslepila oči, zavela srce, omađijala, i to je naraštaj koji je uništen, jer pohlepa jeste uništi pohlepa svaki naraštaj, svako društvo, svaku dušu pojedinca uništava, dakle, živa dela, i pohlepni ovako uništavaju. Dakle, hodaju po tami, po delima smrtnim, pohlepa, kao zver, kao beslovesna životinja deluješ. Ovi što betoniraju, betonjerke, ove mešalice velike, one su nekoliko ovih važnih tu saobraćajnica u mestu Kruševac već koliko to trebaš da skreneš, evo i ovde, da skreneš brzo i da budeš prepunjen, dakle, tim betonom, da ta mešalica, dakle, ta posuda gde se skladišti beton, prevozi, to jest do određenog mesta. Vidi ovo, ona će tu da prođe. A džabe. Napravili ovi gore, ali vi ništa ne koristite. I volite tu. Džabe ste pravili. Džabe ste pravili. Oni buntovnici, oni će uvek ići tamo gde ih... Tako da je po navici. Pa se kažu nastradao. Nastradao. Kako ginu psi, tako ginu i osobe. Koje ne poštuju. Kao psi, dakle, pušteni s lanca, slobodni, oslobođeni. Slobodarska država.
slobodarska kraljevina Srbija. Krstaška, dakle, krstaši. To je kraljevstvo, jedna carevina koji se okrenuo ovaj naraštaj da se klanja.